Pazi, 6 mjeseci. Ali meni se tako jebe. To si rekao sinoć. Da. Meni ne, mi je mišljeno dosta ljubav. Ma kakva ljubav? Tu si rekao sad. Šta, od ljubavi nema ništa. Meni se sve, meni ljubav. Meni ne, mi je mišljeno dosta ljubav. Ma kakva ljubav? Tu si rekao sad. Šta, od ljubavi nema ništa. Meni se sve, meni ljubav. Meni ne, mi je mišljeno dosta ljubav. Ma kakva ljubav? Tu si rekao sad. Šta, od ljubavi nema ništa. Meni se sve, meni ljubav. Meni ljubav što je dosta meni dobar seks, ali dobar, ne mogu ovdje, ovdje mi ne. A u druže, veruj mi, kad bi te džek zovatio, znaš kako bi... Uzme tri plašiće. Što te pitao malo pre nešto? Ko me pitao nešto? Ja sam te pitao. Šta? Šta ti nedostaje to? To sam ti rekla. Nedostaje. Zagre, ljubav mi. Da. A voliš ono, na primjer, kad sediš nekom voljenom osnovom da pričate o neke teme, no ljubav, ne o seksu, nego već pričate o lepim stvarima, tepanjima. Što, što bi pričali o seksu, to se radi. Naravno da volim. Muljaro. Naravno. Da. Se držite ovako za ruke i to ovako ljubite se. Znaš šta mi nedostaje? Nedostaje mi... Sve mi nedostaje! Da. Nedostaje mi onaj početak, znaš onaj početak veze pa kad učite jedno drugo, drugom nešto. Svemu. Ja ne volim to da učim, ja to spontano. Ajde, da dobiješ upit.